dobar dan, dobri ljudi. Dalekog 23. februara godine gospodnje 2011. Dakle, pre 10 i malo jače godinice, ja sam vam ispričao ovo što će opet da čujete, i to na zahtev jednog jedinog slušalca, mog prijatelja, druga i brata Nenada Fišera, koji je trenutno u Holandiji, u Utrecht. Evo, sad ću ja, a do duše, malo sam ja i potkupio iz slušalca, ono, da se javlju kao da me fale. Dođe brat dimljeni, ovaj prala romski ciga, Eldemez. Dođe on uveče kući pijan, pa ono, ne da je pijan, nego neko kaže ko letva za ravnjanje malter, i di će, šta će, zavuče se odmah u krevet pored ženu, koja je, jel te, spavala mirnim snom pravednika, ovaj pravednice, rodna ravnopravnost, pravednice, mirnim snom pravednice, i Eldemez zaspi momentalno, trenutno. I sad, posle neko vreme probudi se on, onako, i vidi ispred njegov krevet stoji neki veoma čudan čovek sa dugačku belu bradu i kosu, u dugačku belu aljinu do patos, i kao da svetli pomalo onako. I sad protrlja prala Eldemez očić i kaže: a ko si be ti bi, šta radiš tu, a? A ovaj će onako vrlo umilnim glasom: ja sam Sveti Petar. I sad brat Eldemez se štrecne, ono, preseče ga ko mrzlo pivo, pa će kaže: pa jel to znači da sam ja mrtav, a? A Sveti Petar će: da. I sad normalno zakuka prala Eldemez: au, divla, au, Sveti Pero, au, be, pa ja bi imam mnogo be razlozi da živim, be. Pa nisam ni, sa moju porodicu sebe nisam oprostio. Pa jel ti znaš koliko sirotu decu imam, a, Pero? A, Pero, Pero, mora odmah da me vraćaš nazad među živi. Odmah da me vraćaš. A Sveti Petar će kaže: Eldemeze, ti si umro i tačka, nema vraćanje. Ma kako be nema, be? A, be, divla, Pero, Pero. A kaže Sveti Petar: slušaj me, bazio, a možeš da se reinkarniraš, znaš šta to znači, da se pojaviš u drugi oblik. Ali, kaže, skoro sve sam potrošio na neki ljudi i tebe mogu da vratim nazad u ono zemaljski život, ali samo kao kokošku ili kuće. Pa sad ako hoćeš, i sad brat Eldemez se razmisli dve sekunde i kaže: ba neću kao pas, neću, bolje kao kokošku. I Sveti Pera pljesne s ruke, pojavi se neka blještava bela svetlost i prala Eldemez se trenutno pretvori u kokošku i počne odmah da kljucka po dvorište. Kad u jedan trenutak priđe mu pevac i će mu kaže: jeli, ti si nova koka ovde, a? Lepo, lepo, lepo. Pa kako ti je prvi dan ovde? A prala Eldemez će kaže: ma super jebe, ekstra, top, nego kaže: ja imam ovdje neki čudan osjećaj ovdje iznutra, kao da ću da eksplodiram, taki osjećaj imam. A pevač je kaže: a, pa znam ja šta je. Kaže: pa ti li do sad nikad nisi snela jaje? Pa nisam. A ništa se ne sekire, kaže, samo se opusti i sve će da se ide kako treba. I sad prale da meso opusti i posle nekoliko sekunde izleti jaje, onda pukne od sreću, obuzme ga neka milina, ono, blaženstvo, jer po prvi put je osjetio materinstvo, ono, čudo neviđeno. Kad je sneo drugo jaje, preplavi ga takav talas emocije, on shvati da je reinkarnacija u kokošku nešto najlepše što mu se desilo u život. Spremi se onda snese i treće jajce, kad oseti udarac u glavu, i to, boga mi, jak udarac, to direktno u til, i čuje njegovu ženu kako vika: au, bre, pijano idioto, be, probudi se, be, opet kenjaš po krevetu. Pozdrav za najlepšu vaspitačicu.
Više volim cirkus M nego lebac da jedem. Postoje te knjige po vašim regalima. Regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, admiral, doktor nauke, akademik, predsednik Intergalaktičke unije i glavni na nebesku kapiju, Miki Bukovac. Ja sam Ija Kulić. A da bi cirkus mogao da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Udruženi pederi kurve Srbije. Šale se to sad ulazi u zadrugu. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi Konstantinov konak na Vinik. I akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 lire frtalj kilo i najjeftinije ignjetinu u Srbiju. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetu, u vreću, Bane, Komerc, u Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci kidanje i tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest, što su za torte, jajce i filp, to je za namještaj M Steel, u selo Mokra kod Belu Palanku, plus nova radnja u Belu Palanku, morate da vidite. Svi ste čuli za park iz doba Jure, a sad je došlo doba da da njih za park Jure, rasadnik Eko Plan. Braća suptilni milicajci i sestre puptilni milicajke, Radar Efendi, Radar Hanume, što bi rekao da stara Ciceron, svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra Rankovićevac i Krcu naš, ljubitelj, ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavala, simpatizer, navijač, fanatičan fan, na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, KGB, štazi, Mosad, Dosad, Mišes, mi, 7 miliona ovce i ćurani, guske i guzani, pera didlaka, ljuskari, krljuštari, puzog, misavci, ljigavci. Što kaže deda Stavra? Ne postoji šansa koju srpski političar ne bi mogao da prokocka. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton, GMG trade u brzi brod. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina, gazna novica za dva sina i deda Zoran. Da vaš auto čađ ne guši više i da motor bukvalno prodiše, tu je on, servis non-carbon na ledenu stenu. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanja, odmah pravac u ekspert u Leskovac, lider za akcije. Da podignete kuću od podrum do plehano petle na vrlo džak, izbor je vrlo lak, Daka Doljevac, braća, dimlje, sovi na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šljiskamo, počliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcujemo, kurc šlusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča, zvani Freud. Kad mu biznis slabo ide, kaže se da je nevrozan. On je nevrozan. Mnogo je nevrozan. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred, ne u Rikverc, ne Ema Sauspuhna i koji se vraćaju tu za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, da pozdravimo i Dejana Kuzmića koji je u Hamburg i svi ostali vredni šoferi i momci. To su Goran Koča, Gruja, Igor, Tasa, Kajla, Miki, Dreksa, Džigi, Miško, Džoni, Funta, Miki, Vecko i Baba Rače. I Baba Rače i da pozdravim mog brata, prijatelja, druga Dejana Dekija Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanić iz Leskovac, koja inače proizvodi vrhunske boje i lakovi. Deki se još nije oženio, ali je vrućko, vrućko, što bi se reklo, pritropalo ili pritropanos
I poseban pozdrav, malo prepominjamo neki tehnički pregledi za svi u fokusu Leskovac. Oni, dakle, drže tehnički pregled na limeni ljubimci i nepuštavni ministri ako im auto nešto nije u redu. Pozdrav za Milana i Miloša, a i za majstori Ljubu, Nikolu, Stefana i Kiću. Vi slušate i vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a nećemo prvo da pozdravimo, pošto stižu, Miki mi dostavlja, stižu ovaj poruke na Mikijev Facebook, je li tako, Miki, da bome, i onda sad ja normalno to treba da, ovaj, evo, kaže, pozdrav živom antidepresivu i najboljem leku u Srbiji koji uveseljava narod. Pozdrav, brate Mio iz Nemačke, tvoj brat Joca nekada radio na psihijatriji. Sve najbolje, bata Joco, nisi valjda otišao tamo da ovaj... Da radiš, da, a možda jesi, ne znam, nemam tu informaciju. A da pozdravimo i Mišu iz Dortmund. I samo da kažem, kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odma pravac u ekspertu Leskovac. Samo dođi i zaberi televizori, veš mašini i frižideri, a sve to prati veliki izbor na kućni aparati. Ekspert u Leskovac, za stvar ili pojavu koja privlači nečiju pažnju, kaže se atrakcija, a kad svaku nedelju ima popust, kaže se akcija. Ekspert, lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert u Leskovac, najveći izbor brend tehnike na jug Srbije. Ekspert, mesto gde se kupuje tehnika. Ekspert, lider za akcije. Najbolji su. E, od kad nisam delio nagrade? Još od O-Touch. Od O-Touch. Pa kad vlasti dalje neće da da ništa, to jest da da de. E, ovde mora. Mora se korigujem. Oće. Oće vlast. Da da de. Oće. Zato su se i ovi saobraćajci rastrčali. A distribucija ne da pumpa, razumiju. Dobro, pa kad već vlast daje, da dade mi ja, normalno tuđe, tuđo, isto kao vlast, i to je tradicionalna srpski običaj, tuđe deli, svoje ne daj, kao razni humanitarni fondovi i nevladine organizacije. Ovaj put dobrotvor ili ti donator ili ti sponsor ili ti darodavac je Ekspert, mesto gde se kupuje tehnika, lider za akcije. Ja sam se lepo demokratski dogovorio s bata Ivana da podelimo dve mnogo lepe i originalne nagrade. Fen, brand Orion, vrednost 1990 dinara, boja orhideje, i toster, brand Orion, vrednost 2590 dinara, boja slonov zub. Mašala. Prvo nagradno pitanje, nagrada Ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, lider za akcije, to je jedan fen. Neko ga zove i fen. Pa dobro sad. Brand Orion, vrednost 1990 dinara, boja orhideje. Pitanje glasi. Pa tajanstveni zvuk, pogađamo tajanstveni zvuk. Slušajte pazljivo, koncentracija, načuljite uši, utišite dete ako pišti ili vreka, turite mu cuclu u usta. Ako pa komšika pišti, turite mu... Dakle, slušajte pazljivo. Ajmo, uzmite onu stvar u rukicu, nije vibrator, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci, sam u nju upada, što rekla Goca njegovi bepče. Dakle, nije dildo, nego telefon, koji isto vibrira ko dildo, doduše, bože slatki. 257-122, pozivni za Niš, 018, onda 257-122. Slušajte još jedan put nagradno pitanje, šta je ovo?
Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik, elitni evropski stilac za klasičan srpski grill. Restoran izobilje i bas vesa roštilja. A šta je specialitetno ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devački san. Iza njega se već naglaša puće jer je isto golem i na ladno i na vruće, plus dinstana teletina ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolje ovčak u basice u gradu, pa domaća jela, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov Konak na Vinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je, ne manje. Telefon 42 00 391. I akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 lire. Frtalj kilo i najjeftinije jagnjeće pečenje u Srbiju. Telefon 42 00 391. I normalno pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža. I najkelneri, profesori za dualno obrazovanje, vikendom idu u Bolonju da drže vanredni časovi, to su Cobi, Grade i Rade. Velika nagradna igra, ekspert poklanja jedan fan, brand Orion, vrednost 1990 dinara, boja orhideje. Pitanje, tajanstveni zvuk, šta je ovo? Slušajte, Patrije. Pitanje po pitanje, reč po reč. Ko je u Srbiju najveći proizvođač na gašen kreč? Kako god, GMG Trade u brzi brod. Plus još odavno ušli u evropski građevinski tokovi sa svi betonski ventilacioni blokovi. Plus golemo stovarište u golemo dvorište gde ima bas sve za zidanje. Obrni, okreni, za plemnji bazeni, za bunkeri, koridori, za kuće, stanovi i vikendice, za kapitalne investicije. Telefoni 018 540 045 i 540 050. I za njim važi čuvena dunđerska teorema, ima i šta nema. GMG Trade u brzi brod, plus takozvana betonska galanterija i izbor nije mali, od česme, žardinjere, klupe do astali. GMG Trade u brzi brod, telefoni 018 540 045 i 540 050. Oni su stvorili nov bonton za kreč i beton. GMG Trade u brzi brod. I prevoz žabe na teritoriju grada Niša, ako treba i do London, kroz tunel ispod La Manche, a može i preko La Manche, sa onih hovercrafti, sa trajekti, sa masa svašta, s podmornice. Nisam vam rekao, to je Sneža, šefica na kreć kartel. El Ćapo za Niš, El Ćapinica za Niš i okolinu. Da čujete nagradno pitanje, dakle, poklanjam fan brand Orion, vrednost 1990 dinara. Šta boja orhideje? Na šta vas asocirao? Šta pomislite kad... Ajmo. A nije teško pitanje, lako pitanje, lako ko perduška. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu, ko pčelinje, saće, saloni namešta, dic, sve čisto domaće. A di se nalaze saloni toliki? U Leskovac, odma iza OMV pumpu prema Ančiki, u prolaz ispod vrtić i glanc nov, evropski salon kod bivši Jug Ekspres. Sa restoran i samoperionicu za kola. Telefon 063 499 272. Dic. Svi kohipnotisani zure u njihove ugalne garniture, kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne možda gi preskoči ni Rambo, njihovi najgolemi kraljevski kreveti Jumbo. Dic, Uleskovac, telefon 063 499 272. Među prodavnice namještaja najhits, saloni Dic, Uleskovac. I da vidimo, imamo nekog 257-122, da vidimo da li će da pogodi svoj fen. Alo, dobar dan. Ibe mi je, brat. Dobar dan. Šta reći? Delimo nagrade, fen. Delite nagrade? Da, fen. Ovaj fen mogu i ćelavi da koriste. Da, e, glance... pa ja sam ćelave, brate. Da, glance u glavu, onako malo toplina, ono da orosima. Pa ide zima, nije zeba. Pa doma kakve, ne sme, mora se razmišlja. Da, pa, mora, drva smo uzeli, sad još i fen da uznemo i to je to. E, šta ste uzeli?
Drva bez zimu. A drva za zimu, a pa da, još i fen i taman, smera. Pa da. Pa, sam, koliko drva ste uzeli? O, mislim 10. 10 kubika? No. Pa će mislite li da će treba da se to kupuje? Pa joki neće. Mislim, ko ove vakcine, da se dovakciniše drva jedno... Obavezno mora... 10 kubika, pa ponse 13, 15... Svaku godinu se zajedamo, svaku godinu se dokupimo, to si vam tradicija, malte. Pa kako ne konsultujemo brovi indijanci, brovi naučnici, oni znaju to uvek kakva će zima da bude, ili ovaj naš, eno recimo onog Grleta, onaj bivši iz Idoli, on 100%, ovi analitičari što se pojavljuju po razne televizije, garantovano zna kakva će zima, koliko treba drva da uzme. Ma Dave, ne bi ga konsultovao da mi objasni kako se lešnice izdiraju. Zašto? Zašto? Pa baš je odvrtan, što? Ma mani be ti tebe, stručnjaci be, nema ništa. Ali ja mislim da zna da bi vam rekao koliko treba drva da kupite. Ma on bi rekao sigurno. Sve zna. Nego sa to što si mu ja ne verujem, to si je drugo. E, to je drugo, e, pa to je tvoja krivica, nije njegova. Pa ne, u suštini da. Kao što je Šešelj rekao, što mi verujete? E, pa to. E, što niste radili prošli vikend, bre, niste mogli... Radili smo, kako nismo. Pa nemam pojma, ja pokušao u subotu da slušam. Pogrešio si nešto onda. Nije telo ni na internet, ni na tranzistor. Pa na internet nije telo, tačno, na internet nije telo, ali je ovamo telo. Aha. Ti odgovaraš li na pitanje? Ej, ja mislim da je... Pazi, semafor, mi smo sad ovaj semafor školstvo. Jer znaš ti, ovaj, si čuo? Juk. Pa kao, to je semafor školstvo i većinom će budemo izgledati u žuto trepčiće. To je to kome kako padne. A izvinite, nisam čuo vaše ime da upišem. Ej, ja stvarno razmišljao pre neko večer, ja ti se nisam predstavio. Tačno, bre. Laza iz Pirot. Kako? Laza iz Pirot. Čuo ti kad nije iz Beograd Laza. Tu. Ali dobro, on je čovjek, bre, umetnik, on nije, sad ne znam što mu dali na ovaj ime, ali dobro sad. Mogli su neko pozorište da... Znao li ti nekad nekog umetnika da je normalan? Ma, nema normalan. E, pa to ti kažem. Nema ni među ovi obični, ne umetnici. Nema, ima samo nepregledani. Da, e, baš tako. E, tačno. Kako beš i ko je najkraći put za Toponicu, kaže, samo skreneš. E, toliko. Na koju stranu hoćeš samo skreneš? Lazo. Evo, vi zvuci što puštate, mislim da to ono od Windows XP što beše nešto što tepa što najmora. Aj, dobra asocijacija, ali nije. Ništa, Lazo, javi se opet. Važno. Ajde, pozdrav, zdravo. Da se izmeri masa na plemeniti metali, koristi se unca, a da vam se oplemeni i olakša život, tu je energija sunca. Solarne elektrane za uštedu i prodaju električne energije, paneli, solarne pumpe za navodnjavanje, kap po kap, jedan put uložiš, a korist i dobit umnožiš. Firma Solvan Centrala iz Knjaževa, telefon 065 64 64 642. Sunce uvek tu za vas, zato ne čekajte ni čas. Odmah pozovite 065 64 64 642, jer svi ih na sva usta hvale Solvan Centrale iz Knjaževac. Uvek vredi da se debelo uštedi. Solvan Centrale, Knjaževac. Da ponovimo nagradno pitanje, da čujete šta je ovo. Slušajte pazljivo, ali morate tačno da odgovorite na pitanje, ne sa jedno, nego na šta vas ovo se asocira. Slušajte pazljivo. Ajmo, 257122, ko pogodi dobije fen. Brand Orion, vrednost 1990 dinara, boja orhideje. Dakle, i to orhideje u cvatu. Dakle, 257-122, moramo da imamo čistu vezu. Alo. Alo. Dobar dan. Da li se čujemo? Dobar dan. Čujemo se fantastično. Ja vam iz Beograda, iz Resnika. Resnik? Resnik. Da. A Lešnik? Resnik. Pa Resnik sam rekao prvo. prilaz Beogradu. A, prilaz Beogradu, ne, Resnik. Tako. Dobro, znamo. Pa, znate šta, nadrljao sam, kaže, Ratove, ti sve iznosiš nešto za gornji Matijas,
A što ne izneseš nešto za Leskovac? Kako pa pričam ja non stop za Leskovac? Pa vi pričate non stop, ne pričate za ovu brzu prugu. Pa kako ne pričamo? Pa pričali smo za brzu prugu, prvo... Zasekirali se, pazi komšije, da će da se uspostavio ovaj pukovački voz tamo, razumeš? U Pukovac da li će staje? Ne u Pukovac, nego da će da se uspostavio voz u Pukovački, ne znate za tu priču. Ne, da čujem. E, da čujete. Pa kad su dva prijatelja pravila svadbu u Leskovac, razumeš? Dobro. Iz Pukovac. Da. Pa se dobro ponapiju, pa da se doliju, svrati u zadružni dom. Dobro. Zato su ispunili zadružne domove, sad ovaj zapeo opet da ih otvara. Da, pa sad je vez, još jedan ima zadružnje. Stavi pijenje, vrisku, jedenje i tako dalje, pa će uspostaviti voz, pa si ga jedan drugome, svakome, ali onaj desni prijatelj, nikako da nađe partnera. Aha. Kaže ovom levom prijatelju, kaže, ave prike, kaže, zakreni ga malo da uspostavimo kompoziciju. Niste znali za to. Nisam. Lisa. E, pa to ti je bilo u Pukovce, brate. Eh, to vidi. A vi ste komšija, a možda ti imaš da je, pa tu smo. Njima, Pukovac je pod Leskovac, nije pod Niš. Doljevac je pod Niš, a Pukovac je pod Leskovac, da bom. A, znači, vi ste Leskovac. Oni su naši. Da, da. Pa da, znači, komšija. U stvari, nije Pukovac, ali Pukovac je pod Niš. Jeste, bri, Pukovac je pod Niš. Brestovac je pod Leskovac. Mora da obnovi malo znanje. Ništa, čujemo se, pozdrav, hvala što ste zvali. Bravo. Oni ne pakuju rtiju meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković i mesara, radionica za preradu mesa od stočna telesa. Klasičan mesarski mlin u Navalin. Obaljav i goveda i telci i za crnci i za belci. A veprovi prasice pretvaraju nekoliko vrste kobasice. Pa budke, polutke, fileti, kotleti, bifteci, čereci na rez sa svenkovski bez. I svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovacu Ivana Milutinovića i kod Tričko Mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016 732407. I njihova parola glasi: Klin si zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin, telefon 016 732 407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. I kad sam već kod Navalin, specijalan pozdrav za poljoprivredno gazdinstvo braća Stojković u Navalin, posebno za tatka Jocu Crnog, pa za Vladu i Miljana. A braća Stojković imaju evropski plastenici veličina pa tako ko avionski hangari, a unutra paradajz i džinovska paprika i varka, svaka po pola kilo. A paradajz sorta roze, jabukar, sladak ko najšećer u kugle. I samo da vam ga... Ako vam je zapušena, drage naše domaćice, on vrši otpušavanje vaše kanalizacije. Mada ga poželi svaka, mislim kuća svaka. Majstor Dejan Rakić Raka. Sve radi stručno, mašinski i ručno. Telefon 074 15 39 640. I da pozdravim jednog prodavca na Leskovački gradski buvljak. Ima sve i svašta za razni automobili i automobilke. A nadimak mu je, zove se u stvari Tihi. Dakle, Tihi. I poseban pozdrav za MSN elektroniku Leskovac u naselje Podrum za autoelektričara Mikicu, zvanog Miki. Inače, on je glavni, nije u Lukoil, on je pomoćnik na majstori Peđu i Nikolu. Mikica i samo ono kontroliše ako izgubi ili zature neki alat, kao na primjer ključevi od neka kola, diagnostiku, šrafci, gri, klešta spadaju u lakši slučajevi, to se ne računa. I ja sam pozdravio svi, jesam, i sad će da ide normalno pjesma, a pre pjesmu samo da vam kažem još ovo: precizno bušenje i sečenje bez kršenje. Sve glatko teče, ga dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super bušku i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant.
nije toponica, ovo je duševna perionica, radio rasonica, Cirkus M. U to vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Bellamy i u toku je velika nagradna igra. Ekspert iz Leskovac, mjesto gdje se kupuje tehnika, lider za akcije, poklanja jedan fen brand Orion, vrednost 1990 dinara, boja orhideje. Pitanje glasi, to je tajanstveni zvuk, a vrlo, slušajte pažljivo i šta čujete, samo spojite i na šta vas to asocira. Evo, slušajte pitanje. Ajmo, 257122, pozivni za Niš 018. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan, Štefan ovdje. Štefan, odakle? Poslovica, neka izreka. Ne, nije. Na šta vas je podsjetilo, na šta vas je podsjetilo ovo? Vatra, voda i vrata je sad. Dobro. E sad, kad to sklopite, ona šta vas, na šta prvo padne na pamet? Može neka pomoć. Može neka pomoć, ali malo, malo kasnije. Pa evo, sve ste rekli. Vatra, voda i šta ste ovo treće rekli? Vrata. Nisu vrata, nešto drugo je. Kapija lijeko je. Nešto drugo je. Evo da čujete još jedan put. Nekuda ranje čukanje. Slavo se čuje. Štefan, čuje se odlično, se čuje. Vatra, voda i... Ajde, šta, čukanje neko, dobro. Šta još može taj zvuk da proizvede? Slušajte još jedan put. Ajmo, i na šta vas sve to kad skupite, seberete, podsjeća, asocira? Voda, vatra i pucanje, grmljavina. Ja, ali nije. Štefan, razmislite pa se javite opet, jel važi? Ajde, pozdrav, zdravo. A, dakle, pomogli smo, eto, pomogli smo. A, daje se na znanje, na svi koji hoće da unaprede imanje. Ko prvo, ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blago si ga čici, nove folije za plastenici. Bane Komerc, možda nije da pokrijete čak cela sela, folija višegodišnja stabilizirana je obično bela, plus crna za bostan, plus mreže za senčanje i ne daj Bože, ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne. Telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odma do Leskovac, plus... Ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac, Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. 257122, nagradna igra, ekspert, mesto gdje se kupuje tehnika, lider za akcije, poklanja jedan fan, brand Orion. Vrednost 1990 dinara, samo treba da pogodite ovaj tajanstveni zvuk. Evo, čovjek je sve rekao, poređao je šta, e sad na šta vas to asocira? Slušajte pažljivo. Ajmo, 257122. Da li može da se podigne ceo grad na njivu? Može, ako imaš građevinsku operativu. Pešić Invest. Da, nema više živci, kidanje i tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest. Samo ih pozovite na 069 60 60 60 i dok vam na uvce sviraju šlageri, oni pripremi teren sa bageri. Pa separacija, ćefti pesak, ćef šljunak.
pašvalerka, šalim se, betonjerka i direkt prevoz beton sa mikseri. Pešić Invest, palivene betonske kocke, original kao Lego se ređav same, palivene cevke za šahte i septičke jame. Pešić Invest, telefon 069 60 60 60. Pešić Invest, sve za građevine. Da pogodimo ovo, evo, kaže, stigo je preko Facebooka, kaže da nije to ulazak u harem kod Palme. Ja, kako duhovito, dakle, nije. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan, vaš ime? Dejan ovde je Sićevo, ba tam i ovo. Dejan Sićevo. Dejane, treba li vam fen? Pa, treba fen. Ali imate gustu kosu, Dejane? Imamo retku kosu, ali može može da se ugusti. Mislim, imate retko lepu kosu. Retko lepu kosu, da, tako bome, je. Pa, da, bome. Dejane. Pa neće smeta jedan fen. Pa mnogo neće, za kuću ništa ne smeta. Da, ma kažem. Ništa. Dejane, na šta vas ovo asocira? Evo, hoćete da čujete još jedan put? Može još jedan. Ajde. Pa ovo sad, ajde, neka vatra, neka dobro. Voda dobro. I neko udaranje, nešto se prazni. Neko pucanje, kao da rekao je prethodni, da bome, Stefan. A ima li to veze nešto sa, ajde, sa ovo vreme, ovogodišnje doba, sa? U vezi rakije, u vezi pečenja rakije. Više, da prazni, ima, da više prazni, ima veze sa belo. Da se prazni ta barka. Vatra, voda, da teče rakija i da se prazni ta barka. Nije, rekao, niste me čuli, Dejane, rekao, više ima veze ne sa rakiju nego sa belo, ali dobro. dobro, će razmislimo pa ćete javiti. E, važi, ajde, Dejane, svako pozdrav. Svako dobro, živio, pozdrav. Dakle, kao. Evo još jedan put da čujete, vrlo jasno. Svi ste čuli za park iz doba Jure, a sad je došlo doba da njih za park Jure. Rasadnik Ekoplan, jer ih dobar glas bije. Imaju najveći asortiman biljaka na jug Srbije. Rasadnik Ekoplan, u Brat Milovce odmah do Leskovac, telefon 064 016 3030. Preko 200 vrste različite biljke, četinari, lišćari, a ko oće i ima egzotično voće, pa oprema za dvorišta, kameno blutak, zemlja za cveće, projektovanje dvorišta, ugradnja zalivnih sistema, busen trava, održavanje parkova, ma bukvalno sve, da vam dvorište bude ko san. Rasadnik Ekoplan, u Brat Milovce odmah do Leskovac, telefon 064 016 30 30. Rasadnik Eko plan. Dogirao se 10 minuta. Soliko migom. Težak narkoman. 257-122, alo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav legendu. Da. Ovde Žarko. A, Žarko. Da. Žarko, šta ćete vi sa fen ako dobijete, Žarko? Šta ako dobijem? Fen. Poklonit ću ga nekom. Pošto... Imam prijatelja Slobodana Basevića, pa će on ostaviti. A može da on dođe, da on uzme, a? Da. Ajde čujemo, Žarko, šta mislite, na šta asocira? Ja mislim da je to vodenica. Vodenica? Nije, Žarko, baš mi krivo. Baš sam mislio da će... Blizu, ali... Nije ni blizu. Nije ladno, mnogo ladno. Nije ni toplo, mlako, ono da ni... Niste, Žarko, ajde opet, čujemo se opet. Bazi, dakle, slušajte pažljivo. Znamo, znači, šta je. Evo, idemo. Vatra. Voda. Pucanje neko.
257 122 i fen, a fen drugčije radi, fen onako baš onako se čuje, onako to su neki, nisu povetarci, nego fen pravi, boga mi, tajfun i suši kosu, bujnu, retku, svakakvu. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Ajde da pokušamo da rešimo. Da čujem ime prvo. Antić, Nebojša. Nebojša, odakle iz Nebojša zove? Iz taksi se javljam. Odakle? Iz taksija. Iz taksi? Taksi. Da li nema mušterije Nebojša? Ima. A, ima, dobro. Ima. Ne vozite? Ne, parkiram. Tamam, posla, dobijete nagradu, će se obradujete, pa posle... Da bome. Da bome. Nebojša, ajmo. Pa to je kovačka radnja, nešto se tu kali vatra, pa se... A, dobra asocijacija. Da, tako? Dobro, dobro. Dobra asocijacija, ali nije to dobro, dobro ste... Nije. Pa se onda da se... Da bome kao vatra, pa se to kuje, pa se kali u vodu, pa posle... Ove. Nije, Nebojša, slušajte opet pažljivo... Pa, se javite slobodno. Ajde, vam si zdravo. Evo još jedan put da čujete. Dakle, vatra, voda, pucanje. 257-122, pozivni za Niš 018. Ja mislim da će da usledi pogodak. Miki Bukovac je... inače, retko pogađa, pita, a sad je odma neverovatno, još nisam ušao u studio, on je pogodio. Eto, kad je... Inače, do sad Miki retko kada je pogodio, a učestvo i on, a nema, ne zna odgovor, ali sad ni. Alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaš ime? Vesna Rajković. Odakle zovete Vesna? Iz Niša. Iz Niša. Vesna, da. Jeste učestvovali do sada u nekoj nagradnoj igri? Jesam, ali ranije. Jeste dobili da, nešto, neku nagradu? Jesam. Koju? Pa dobila sam onu tegove za vežbanje. A tegove za... Proteine, nešto, ne znam. Aha. Da. Pa ništa, Vesna. Davno. Jel vam treba fen? Pa fen je uvek... Mnogo to... lep fen. Brand Orion, vrednost, možete da vidite na sajt, odete eksperti da vidite... vrednost 1990 dinara, boja orhideje. Vesna, na šta vas ovo asocira? Mene to asocira na kotlić. Na? Kotlić. Kotlić. Kotlić za kuvanje. Mm. Znači, vatra, voda, pucanje. A gledate, jel gledate vi televizije sa nacionalnom frekvencijom? Kako televizije? Televizije sa nacionalnim frekvencijama, jel gledate? Gledam. Gledate sve televizije? Pa, kad stignem. Gledati još jednu isto gde možete da vidite svakakva čuda. Gledam. Ja sad pomažem kao malo. Mm-hmm. Da bome. I ova boja orhideje je nešto baš uzeta ovako kao nešto malo da i to da asocira ovaj fen. Znači i sa te strane znači pomažemo da pogode ljudi. Znači, boja orhideje, sad. Boja orhideje i pucanje. Jeste, i televizije sa nacionalnom frekvencijom. I televizije... Vesna, razmislite pa se javite, jel važi? Dobro. Ajde, važi, pozdrav. Dakle, razmislite, nije teško, nije teško. Auto vam je dosta star. Plus u motor nakupio gar ili čađ, a novi propisi traže da izduvni gasovi budu ko vazduh na vrh planinu, e, da vaš motor oseti tu milinu i da 100% na tehnički prođete, treba samo u non-carbon da dođete. Non-carbon, servisna kuća, klinika za automobilska pluća, na ledenu stenu, ulica, Veliko Jastrebačka, broj 5, telefon 063 844 1767. Da vaš auto čađ ne guši više i da motor bukvalno prodiše, tu je on. Servis non-carbon. Dekarbonizacija dizel i benzinskih motora. Servis non-carbon. Na ledenu stenu, ulica Veliko Jastrebačka, broj 5, telefon 063 844 1767. Non-carbon. Alo? Alo? Dobar dan. Dobar dan, ovde Aleksandar Vidojković iz Malče. Iz Malče. Aleksandre, koliko godina imate? 40. 40. Treba li vam fen, Aleksandre? Treba.
Pa treba. Imate bujnu kosu, verovatno. Da, da. Jedva osušite kad se ono okupate. Pa jeste. Jel' tako? Aleksandre, na što vas asocira? Da pustimo još jedan put? Ne, ne, nema potrebe. Ajde. Ja mislim da je to pečenje kreča, krečana. Jao, Aleksandre, ba sam mislio da će, pošto nemam potrebe da pogodite odmah. A zbog belo? Aha. A, ali ovo belo se odnosi na drugo belo. Pa dobro. Dobro se 10 minuta. Evo, slušaj. Soliko migom. Težak narkoman. Aleksandre, javite se opet. Ali dobro, eto, asocijacija bila belo na kreč. Međutim, nismo GMG trade. Tu je kreč kartel, Sneška, nismo to. O, sad je ekspert poklanja. Dakle, jedan fen, brand Orion, vrednost 1920 dinara, a boja orhideje. Znate li kakve boje orhideje? To je malo onako na boje orhideje, pa sad pogledajte na Google pa će vidjeti. Ja mislim da sledi pogodak, jer ovo je toliko lako pitanje. Ako ga je Miki odmah pogodio, Miki Bukovac, koji do sad ništa nije pogodio, bukvalno, alo. Alo! Dobar dan! Dobar dan! Vaše ime? Ja sam Brka, taksista iz Leskova. O, Brko, taksisto, ajmo Brko! Samo da se slušamo, nema li nešto veze s Pink televiziju? Nema potpitanja. Nema potpitanja, nema. Znači sa Pink televiziju i mislim da se nešto radi oko zadruga, a sad šta je tu oko zadrugu? Brko! Brko! E, ve, ja sam. Pazi, nešto si nanjušio. Nisam te čuo. Nanjušio si nešto, slušaj. Pa tu nešto oko. Pa nešto si nanjušio, ali ali nešto nisi mi dorečen, treba, znači, ako ti to gledaš, onda si morao si da vidiš. Pa treba, brate, ja sam mislio taj fem da uzem, jeste da sam ćela, da mi ne treba, nema koja da sužim. Pa Brkovi. Pa Brkovi, bre, Brko, kako nema šta da sušiš, a Brkovi... Pa Brkovi koje ću Brkovi da se ono, u kosu nemam, znaš, mislio sam na u poznanicu da poklonim taj fem. A, na poznanicu, pa nemoj ti pa, čuješ da, žena da, Brko. Pa koje sada napravimo? Pa ništa Brko. Jel najbolje da ti ja kupim taj fem i da ti ja... Najbolje, tako, ko ste? Se otideš do ekspert, blizu ti i... To. Jel tako, vazi Brko, ali pomogao si puno na sljedeći. Pa znam da nešto kupim televiziju, pošto nije boje, nacionalne frekvence, ja te tako služim, je, vidiš kako služa. Brko, pomogao si na nekog. A ne spadi, ajde da dobijem, pa da dok dođem u Niš iz Leskovac. Pa ne, to je ekspert poklanja, ekspert leskovački. A pa ovaj naš Leskovac. Pa da, i šalje direktno ekspres poštom na adresu, ne mora se ide. Ništa, ću otidne nako od ovog mlađeg, pa ću od njega. Ajde. Ajde, bata Brko, pozdrav. Dakle, evo pomogao vam. Brka vam je mnogo pomogao, ja mislim. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj, i stoleraj, pa fasade na kući i zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpuno zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju. Logos trgovine, plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logos trgovine, nalazi se odmah preko puta Makovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom, telefon 018-45-60-977. Logos trgovine, plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcije i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni, ugljeni briketi. Logos trgovine. M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018-45-60-977. Logos trgovine. Sve za gradnju. Kupite u Logos radnju. A da vidimo... Zar nemamo beli sjelica? Da vidimo. Alo, da vidimo. Ko će? Evo ga pogodak. Ajde, imamo drugu nagradu. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Nikola. Nikola? Tako je. Odakle? Iz Niša. Niša. Ajmo, Nikola. Ja mislim da je to Željko Mitrović. A šta? Ajde mi sad, objasnite mi priču. Ima veze neko s Belo i Pink televizije, jel da? Da, objasnite mi priču. Slušajte, dakle, objasnite priču. Ovo što ide, evo, slušajte.
E. Pa da nije ova letelica što pravi on. E, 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 ajmo. Znači, šta je prvo? Prvo je vatra. Da, vatra. Neki požar. Drugo. Drugo su neki... Ovo šljapkanje. Da, udar je, neki. Jel hodao on po vodu? E, da, da, da. Ovaj... Da, jel hodao po vodu? Jeste, jeste. A ovo treće? E, sad ovo treće, sad već ovo treće. Sad. Pucanje, pucanje. Uf, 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 to mi sad, to pa, mi sad nije. Pa, povezite s vatru. Čekaj, čekaj. Vatra, a već još, hodao po vodu. I pucanje? Bre, uf, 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 uf. Pucanje na vatru, je li tako bilo? Pucanje na vatru. Je li ga si o požari? Jeste, jeste, jeste. E, je li to? Jeste. Ma, bravo Nikola, ma znao sam da znate vi, svaka čast. Znači, jesam dobio nešto, sad? Ma, fan ste dobili. Ma, fan, okej. Okay, okay. Nikola, prezime? Nikolić. Nikola Nikolić. Adresa? Adresa, Josipa Pančića 6. Josipa Pančića... Broj? 6/33. E, Nikola, ostanite na vezi i dajte Mikiju vaš broj mobilnog telefona. Pa će Ivan iz eksperta da vas kontaktira i da vam pošalje direktno post ekspres na adresu. Direktno ćete da dobijete. Svaka čast Nikola, alal vera. Dakle, desio se požar na ostrvo i onda je Željko Mitrović hodajući po vodi došao i onda ga je ugasio. Pa ti nisi normalan, misliš da je meni sumnjivo što se čovjek kupa? Drugo nagradno pitanje, nagrada ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, lider za akcije. Jedan toster, brand Orion, vrednost 2590 dinara, a boja slonov zub. E, malo će se podsjetimo za najdan skoro izumrli jezik, koji Maru, Miljana, malog Marka, nije više nije mali Marko, Marka, Nadicu, Đoleta, Jovana i Daču Cerevče, on je inače frizer. A, veliki pozdrav, najveći pozdrav za moje prijatelje, za vlasnike hotela Park, Božu i Andriju. A da pomenemo i majstori koji kao ono malo lažutsko, a dobro, i da pozdravimo posebno varioca muzičara. I porodicu Bukovac, Slavicu i Bratislava. Vidimo ko će da osvoji toster, brand Orion, vrednost 2590 dinara, boja slonov zub. Samo treba da kažete kako ide naša stara izreka za odnos se na lopovi, i to na golemi lopovi. Znate to već, nema ga mnogo, te izreke koje baš opisuju ono, stvarno, kaže on, najbre, on. Pozdrav za Marka Nešića i sve kamionđe koji nas slušaju, Marko je trenutno u Austriju, i da pozdravimo bukvalno sve kamionđi koji nas slušaju, znamo kako mučene duše. Probajte da vidite kako to izgleda, pa poslije kao, ali radimo, pa zaradio, oni šta zarađuju? Zaradite i vi, nije problem. Jel tako? A možete i tenis da igrate, to još tako. Kupite patike, jedan reket i samo prebacujete. Samo treba da kupite, znači, patike i ovaj... Reket, ti samo prebacujete lopticu preko mreža. Lako, grdno, to, šta je to? Pozdravili smo li Mišu u Dortmund? Da bome, malo ćemo po... A mog druga, moram još jedan pod mog druga prijatelja iz rane mladosti, Nenada Fišera, trenutno u Holandiju, u Utrecht, mislim da sluša preko interneta. A da vidimo ko će da osvoji toster, lako pitanje. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan, Mio. Vaš ime? Sever, sever, koridor. Brza ime, pruga. Ime. Dragan, Dragan, Mio. Tako, Dragane, mora Dragane, nagrade igraju u toku i mora da se svi predstave. Da. Dobro, nije Mio, ne učestvam ja samo da se javim. Pa dobro, ajde, Dragane, onda će se čujemo, pošto ima ljudi koji zovu da hoće da osvoje nagradu. Jel važi? Ajde, pa se čujemo. Dakle, pošto je toster... Nagrada je ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, lider za akcije, to je toster brand Orion, vrednost 2590 dinara, boja, slonov zub. Kako ide naša stara izreka, odnose se na lopovi,
i to na golemi lopovi. Dakle, znate već, imate... Jedna, odmah će vam jedna padne na pamet, a ovo nešto slično. Sad ćete da vidite, ko je to mafija? Da podignete kuću od podrum do plehano petle na vrlo džak, izbor je vrlo lak. Daka Doljevac, sve na jedno mesto, stovarište građevinskog materijala plus komplet gožđara, plus sve za kupatila, od slavinu do tuš kabinu, plus ubedljivo najbolji, među laminati prvi na lis, kronosvis, plus pelet za ogrev, Daka Doljevac i još nešto vrlo bitno, a nije baš sitno i odavno je postalo tradicija Daka međunarodna špedicija, jer oni se s politiku ne bave, ali sa svi kamioni povezuju države. Daka Doljevac, telefon 018-870-315. Da se oko zidanje i transport reši briga svaka, pomaže vam Daka. Najsnabdeveni i najjeftiniji i nalaze se na sljedećoj telefonskoj liniji 018-870-315. Daka Doljevac, štede vam i živci i novac. 257-122, alo. Dobar dan, Miroslav na vezi. Dobar dan, Miroslave. Da, čujemo. Mene asocira na onu staru koja kaže vrapče popoje u šumu, a čoveku zatvor. Dobre je ta, ali tražimo drugu. Drugu, ajde, baš da se odnosi da. Na lopove. Kaže, ma ton, ka, ma... Možda je ono, ako si sramežljiv, ne mora da znači da si pošten. Nije to. Miroslav, javite se opet. Važi pozdrav. Važi pozdrav. 257-122. Pozivni za Niš 018. Dakle, odno izreka za lopovi. Ma, zna, ono, znate već on kako, šta. Ne zna oni, recimo, što će posvađa dva oko u glavu, onaj, kao što nas posvađaš, će nas, oće da nas svađaju, bre, Srbi, Crnogorci, kao dva oko u glavu, da budemo zrikavi. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan i vama. Vaše ime, cenjeno. Aleksandar. Aleksandar, po drugi put? Pixieland, ne, prvi put. A prvi put, odakle Aleksandre? Pixieland. Iz Pixielanda. A Pixieland, Aleksandre, da. Treba li vam toster? Pa sve zavisi. Kako sve zavisi? Pa prazan toster, nema lebac, sandviči, tako. Malo da ima i lebac, bilo bi lepše. A to će se da... Aleksandre, kažite kako ide ta poslovica? Jedna stara, ali dobra. Da čujem. Lopov, polopov, najlopov i ne su ga uvatili još. Još ga nisu uvatili. Nije to, Aleksandar, javite se opet slobodno. Ajde, prijatno. Pazi, zdravo. Dakle, za gole, dobro je, ovo je dobro. Ovo je gradacija. Ovo je bila gradacija i... Sad nećemo tu stranke da pominjemo, to imam pozdrav. Specijalizowana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niš, a boga mi i komšiluk ostali jer nudi isključivo originali. Original GM. Vaš je samo da im se s telefona obratiti ili da direktnu radnju svratiti, to je priča cela u vezi delovi za vašeg Opela. Original GM. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10. Telefon je također original 018-250-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ, plus specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. Pozivni za Niš 018, velika nagradna igra, ekspert, mesto gde se kupuje tehnika, lider za akcije poklanja toster, brand Orion, vrednost 2590 dinara, a boja je slonov zub, nekoga je slonova kost i tako da. Da čujemo, dakle, izreka, stara izreka odnosi se na lopovi, to na golemi lopovi. Ma kaže, on... Pa taj brej će ukrade, alo. Halo. Dobar dan. Opet ja, Žarko. Opet Žarko, ajmo Žarko. Ako mi ako ne pogodimo... Pa Žarko, ja sad stvarno ne znam, iz motel
nevinih žrtava, da je ovo me... Ako ja ne pogodim, mi ako ne pogodimo, onda, onda ja ne znam. Nismo za da ništa, ovdje. Onda niste vi. Da čujem, Žarko. Da nije s očima vidi, ruka mu ne ostavlja. Uj, to je dobro. I to je dobro. Ali nije, Žarko, zovite opet. Znate vi još? Znate vi još? Vidiš kako je upalilo. I životinju možeš da doteraš u red, a kamoli mladu usijanu glavu. 257-122, pozivni za Niš 018. Kako bre znat za veliki lopovi, za izreka. On kakav je lopov, pombi, šta? Normalno ukrao bi nešto, ali šta? Kako? Na koji? To je lepo. Imam, pa nema suženji izbor za ovaj te poslovice. Nema ih mnogo. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Joci iz Lipovicu. Joci iz Lipovicu? Da. Da li je ona Joca kojega ja znam? Taj. Taj. Joco, bre. Joco, samo sad čekaš nagradnu igru da se javiš, Joco. Ja hoću ako da sjedno i ko da dođe na red. A, to li je muka. Da. Joco, kaži kako ide poslovica. Pa kaže, poslovice, kaže, koliko jak lopov, kaže, da bi nas popali zvuka iz pari žep. Koliko je gleda? Nije ni to, Joco, zovi opet slobodno. Važi, ajde, zdravo. 257-122, pozivni 018, dakle, za golemi lopovi. Ajmo, pa to ima, bre, ma kaže, taj bi u... Što se ljude iritirao. Lopove, narkomane, kradeš da bi se drogirao. 257-122, pozivni za Niš 018, velika nagradna igra. Ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika. Lider za akcije. Poklanja jedan toster brand Orion. Vrednost 2590 dinara, boja slonov zub. Ajmo. Dobar dan. Alo. Dobar dan, nešto se ženske slabo javljaju, sve muške. Alo, sve domaćini, sve im treba i fenovi i tosteri. Vaše ime? Marko. Marko, odakle? Svrljig. I Svrljig, i Svrljiga. Da, da. Marko, ajde. Mogu bi da ukradne, to je lopov, mogu bi da ukradne ja i Svrljigu. E, to je blizo mnogo, sad je to... Vrućko, dakle, to je to. Znači, mogu bi da ukradne jajci ispod kokoške, ali tako da ova ne oseti. E, ajmo sad, blizo, op, radi se slično od vrlo slično. Marko, razmislite pa se javite, jel važi? Može, može. Tamo, dali ste pomoć. Dakle, dali ste pomoć. Znači, vrlo slično. Znači, može da ukradne jajci ispod kokošku, a ovaj može da ukradne, ovaj još više, još, može još nešto... Teže da uradi, kakav je lopov. A isto se odnosi na neku životinjku. Eto, i to sam vam pomoć. Znači, opet odnosi se isto na neku životinjku. Alo. Alo, dobar dan. Nema ženske, neverovatno. Gde su ženske? Alo. A, dobar dan. Dobar dan, kaže. A, dobar dan i ja, kaže. Kako se zovete? Srba. Srba, odakle zovete Srbo? Zovem iz Niša. Iz Niša? Srbo, da. Treba li vam toster? Pa da, kako da. Kako da ne, Srbo, samo će posle tostovi da jedemo, pa... E, mogu da kažeš? Ajde. Leva ruka, desni džep. Jao, nije, i to je dobro. Ali, sad nema leva ruka, desni džep, obe ruke, oba džepa, sad se drpa, tu nema, svi džepovi se bune, nema više. Da, da. To je već zastarelo, Srbo. To je, to je kao ono malo čorneš nešto, ništa. Da, da. Srbo, zove to opet, slobodno. U redu, hvala. Baži. Dakle, rekao je, mož, kaže, ispod kokošku bi ukrao jajce da kokoške ne oseti, a ovo je isto jedna životinjka, isto nešto, vrlo, dakle, evo pogodak. Dakle, opet, u stvari to je jedna specijalna životinjka, nije kao kokoška, nego ta životinjka je sitna, mala, živi u kući, može i u kući da se nastani. Alo. Alo, Joco ponovo. Joco, ajmo. Pa ja mislim da je toliko velik lopov da ću ukradnim mače ispod majku. Šta? Mače ispod majku. Mače, Joco, a šta ja. Ima nešto sitno u kuću se nastani negde u neku čošku? A, miš. Ne u čošku neku. Pa, u čošku. A ima paučin. Joco.
Znači, ispod... Znači, toliko da jako pogledam može i pauka do kraja, ispod pauka u mrežu do kada... Tako je, Joco, dakle, može ispod pauka paučinu da ukrade. Koliko je vešt, zamisli. Da, ja da ne osjeti pauka. Da ne osjeti, ma kaki da nema veze. Joco, ime i prezime. Jovica Janković. Jovica Janković. Selo Lipovica. Selo Lipovica. I to je 16.253 Brestovac. 16.253? Da, Brestovac. Brestovac. Joco, ostani ja. Na vezu da daš Mikiju broj mobilnog telefona. I bit će ti, posle će ti direktno, kontaktirat će te i posle će ti direktno na adresu brzom poštom. Dobro. E, tako. Znači, ostani hvala, na vezu hvala. I daj broj mobilnog Mikiju. Važi. Ajde, Joco. I završi se velika nagradna igra Ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika. A, lider iz akcije, dakle, Fen je otišao u Niš. Nikola Nikolić, Josifa Pančića, 6/33. Jovica Janković, selo Lipovica, kod dobro, pored blizu Brestovac. I sad ćemo i njegov broj mobilnog telefona da saznamo. Ja sam mislio da će prvo pitanje da bude mnogo lakše, da će da pogode to, da će to da pogode brže, međutim, eto, prvo pitanje bilo malo teže, ali dobro. I mic po mic, ili što bi rekla Veznajke Radodajke, starlete gumenjajke, dole po košenu i orošena i starlete Ani vazelinom podmazeni, šlic po šlic na kolenca, pod napred u visinu muška do penca. Bože, pun ping. Lini sad kaže, onora nije se govorilo, kaže, utrča ko pijan u kafanu, sad se govori, utrčaše, vika, ko pederi kurve u zadrugu. Ako su vam se falš delovi na glavu, popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi, Konstantinov konak na vinik i akcija. Svaki dan prseće pečenje, samo 149,99 lire, frtalj kilo i najjeftinija jagnjetina u Srbiju. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Baneta u vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci kidanje i tablete gutanje. Oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest. Svi ste čuli za park iz doba Jure, a sad je došlo doba da njih za park Jure. Rasadnik Ekoplan, braća suptilni milicajci i sestre puptilne milicajke, Radar Efendi i Radar Hanume, što bi rekao da je Stavra Ciceron, a... Ne postoji šansa koju srpski političar ne bi mogao da prokocka. Maj sad, te zli jezici, be. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton, GMG trade u brzi brod. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Da vaš auto čađi ne guši više i da motor bukvalno prodiše, tu je on. Servis non carbon na ledenu stenu. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme dert, nema razmišljanje. Odmah pravac u Ekspert u Leskovac, lider za akcije. Da podignete kuću od podrum do plehano petle na vrođak, izbor je vrlo lak, Daka Doljevac. Braća Dimljene Srbi, sestre Dimene Srpkinje. Sunčani, kvarcovani, preplanuli, čađevi, kafeni, kaki, zatamljeni, ladovina, zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks, ziftovani, prikadeni, albino, antracit, Srbi, favela, nagaravela, ćavela, romski četvrt, gypsy town, cigojne, becijak, žitan, ahondisman, kvartijere, cingaro, barrio, hitano, cingani, kisinikija, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno,
Moj beli druže, prala mio, najvažnije u život na svakog čoveka je da imaš čist obraz i golema mundavela, jel tako ćavela, a ne da bude ono šarobar ona negudi. Sunce uvijek tu za vas, zato ne čekajte ni čas. Solvan centrala iz Knjaževac, nemoj da vas četka vara, najbolje Logos farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju, među prodavnice nameštaja najhit saloni Dits u Leskovac i nov evropski salon kod bivši Jug Ekspres. Buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, firma Diamant. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići ručni rad, telefon 063-467-707, društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašite na delfinu, možda jašite na kitu, tek pa na tutku, na tutci. I po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi, na mnogo megakerci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gezerišemo, fontanišemo, i to muzikalno, šliskamo, posliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, močemo drugi sprat, mokro čvorimo, ponapoljišemo, jutro klekčemo, izguzu kipujemo, istiskujemo, iceđujemo, guzu manipulišemo, čučkakimo, tvrdost uličimo, buđburišemo, brbonjišemo, klozetimo, funijamo, slobodno dostavljate novi izrazi za golemu nuždu, ima ga, kad tranjošemo, murdarimo, golemo nuždimo se od Eiffelovu kulu, mora od Avalski toranje, to digitalno, no digni, digni, pardon, digi, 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 malo prebeže za ovo, digni, digni, digitalno, čukamo u bubanj, potok, a naplaću nam u vrčin, debelo, keš, dakle, najskuplja putarina u Evropu, metrojišemo, plavomostemo, razdevičamo, deumferišemo, pazašivamo, krpimo, to mik je zadužen, prskamo, rasprskamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žišićemo, zavarujemo, autogenišemo, led lampujemo, varničimo, šmelcimo, kurstusimo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. XR se nabiva do glavče, a što rekao deda Peča, zvani Freud. Kad mu biznis slabo ide, kaže se da je nevrzan, nevrzan, nevrzan. A sad me Miki podsjeti, pošto se Miki i treći put vakcinisao, ona izašla nova pesma, novi hit, tri Pfizera hoću ja, neću jedan, neću dva, tri Pfizera su za sreću, antitela, kako bi se da se povedi, ne, zaboravio sam.